Povući sad? Ja povučem, ne? Nema ništa. Na boki. Samo da ga izvučeš pa ćemo ga guruti ima nas. Jeste, presečeno je ono. Ajde primahni. Ovo nam prtkuć se ti to šupaš iako nije, ajde ja. Hvala mi se. Ajde još! Još! Dobar! Stani! Ajde polako! Polako! Ajde! To. Još! Ja YouTube video trasiram da im ja ne šaljem ovo na Viber, a? Se bude imalo šelje. Nek pičemo. Ali ne smeta, a? Pa možda zašto imaš kako traktor i uplaš ovo? Može povući sad? Ja povučem, ne? Nema ništa. Na boki. Još! Dobar! Stani! Ajde polako! Polako! Ajde! To. Još! Ajde, ga skraj.
A, na otico. Ne, niže tu gore. Više brke, više naše kulive gore nara. A goveda smo stavili, znači, tačno. Dođi, gađaj!